neki fiksni troškovi postoje kada je isporuka vode u pitanju. Znači, mi svakog meseca imamo račune za električnu energiju negde oko 2 miliona dinara. Sve crpne stanice troše, odnosno pumpe troše električnu energiju. Znači, to su fiksni troškovi i znači, jednostavno ako nemate naplatu, onda bi došlo jednu trošku do totalnog kolapsa. Ja sam potpuno zadovoljan čak i u ta dva meseca, ili ako gledamo sada, evo, prošle pola godine, potpuno sam zadovoljan odzivom naših potrošača. Naplatom. Ako govorimo o ciframa, mi smo imali 134 miliona dinara prihod za prvih 6 meseci, 111 miliona dinara troškove. Znači, na taj način vidite da postoji neka razlika. Postoji razlika zato što dva meseca nismo radili pa nismo imali te troškove, pa ispada da imamo 24 ili 23 miliona dinara dobit. To je zato što je troškovi su bili manji zbog nabavke materijala. Ali kažem, jednostavno, odnosom naših potrošača sam potpuno zadovoljan i likvidnost vodovoda nije bila ugrožena, bez obzira, kažem, na ovaj manjak koji otprilike... To je bilo moje pitanje, vi ste već krenuli kako je bilo to finansijsko poslovanje. Dakle, i ovih 6 meseci ste zaokružili s dobitkom, da tako kažem, bez obzira na terete koje ste nosili. Upravo tako. Pozitivno poslovanje za 6 meseci. Moram da priznam da smo na neki način malo i bili oprezni u čitav ovoj priči, pa smo imali i neku malu zalihu iz 2019. godine, tako da čitav ova priča je prošla poprilično bezbolno do sada, a ja se nadam da će tako i na dalje biti. Hajde da napravimo upoređenje u odnosu na prošlih 6 meseci, ne može se uporedi po mnogo čemu, ali cifre su ipak cifre. Kako je bilo u prošlih 6 meseci u 2019. u odnosu na ovo 20. Tiče prihoda, to je otprilike na istom nivou. Mi nismo menjali cenu vode u 2020. godini, znači uglavnom su svi ti parametri, količina vode koja se troši, cena je bila ista i prihodi su otprilike isti. Manji su nam troškovi, kao što sam rekao, zato što smo dva meseca praktično pauzirali sa radovima i sa investicijama i to je samo razlika u odnosu na 2019. godinu.